koje sve vidimo, sve. Sve koji postoje. Grazie na sukukulu, grazie na sukukulu. Grazie na sukukulu. Čuj zvuk. We live. Ukida. Spinovi za prvog. Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Opa! Znači kurčno. Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Grazie na suko. Šta sam teo sad? Sad sam teo... Opa, bonus. Teo sam da stavim moj link. Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Ljudi, nemojte spamovati thumbnail. Thumbnail, nemojte spamovati. Nemojte spamovati, bre. Grazie na suko. Plus Secret of Golden Au, znači ovdje ima i secret. Može, igramo ovo pa će vidjeti gdje ćemo dogurati. Pozdrav svima ljudi, muđa ovdje. I danas ljudi. Gdje? Raspustili. Šta mi bih? Grace na suku. Pa nek vide bre gdje živim. Gdje živim? Ajmo, ako bude šta, ljudi, bit će spinova na 100 lajkova, lupite lajk svi. Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Sportski pozdrav sa Telepa, veliki pozdrav za Telepeca, maturi! Ide nova igrica, ide, ide. Ide, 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 ajmo pece. Ajmo još jednog, ajmo još jednog. A bilo bi fair da uzmem još jednog klošara. Klošar, klošarski. 9200. Ajde do kraja nek izvrti. Možda da nešto. Pozdrav svima ljudi, muđa ovdje, šta riba ima, gledaj ovo. Ne, ne, imam ja bolji plan. Ajde da kupujemo... Opa! Tamo kad sam gasio, buy feature. Buy Golden Lake spins. Da kupimo jedan Golden State spinove. Radi tvoje spinove koje dijeliš za nas što imamo nacrta na bosanskom azbetu. Ne. Ne, brate, ali to bi trebalo da se reši veoma uskoro. Da svako mogu da dam spinove, tako da ostani... Verovatno će se rešiti. Svakako, ja planem da dajem... Opa, još jedan skater, ili je to to? Aha. Znači, 4 skatera su The Secret of Golden Lake. Da ima ljudi šta radi ova nova igrica. 15 free spinova smo dobili. Dobro. Ovo smo kupili za 27.000, da znate. Da znate. Pozdrav neka. Gde su braće, braće? O, dobra, poštena. Mora da upeca. Aj sad otvori novi level, brate. Ili ovo stari Big Buzz da ne može da upeca ništa. Da, da, da. Jasno je nama ljudi šta se ovdje dešava, ljudi moji dobri, dragi. Vreli. Vreli. Ajde, ništa. Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Ništa. Brate, aj nemoj me jebati, šta sam dao pare. Ma daj, buraz. Dobro, imaš 5 spinova, ajde. Ajde, ajde. Lupite like ljudi, na 100 lajkova delim spinove svako. Opa, mališa je upecu soma dinara. Ajmo sad, probaj sad nešto da uradiš. Molim te, molim te, molim te. Dinam, dinil. Molim te, molim te, ne! Vratio pola. Aj, molim te, aj, bravo bre, dvojica! Grazie na suko. Ljudi, koja pesma je? Grazie na suko, kurvo, grazie na suko. Ko pogodi dobije 100 spinova. Znači ide nešto tako slično. Grazie na suko, kurvo, grazie. Ko to pogodi? Čekaj da stavim ja odmah live chat da mogu čitati sve poruke. Ono top chat. Eto. Aj sad. Aj pecaj dalje level. Ne znam šta sam ja ovo kupio. I neće dati nijednog pecalaša. Opa. Još. Dvojica.
Još dvojica, ajde ima još dvojicu. Bravo, ide Maxvin. Ide Maxvin. Ajde, ajde. Ajde. Grac jedna suko. Ajde grac jedna. Daj još jednu. Još jednu. Bura, zaj molim te još jednu. Vratio je baje. Molim te još jednu. Aj molim te, znaš koliko bi bio srećan. Podelit ću spinove ako daj još jednu. Ništa. Idemo dalje. Idemo dalje da se vratimo mi na našeg provajdera dobrog. JG Drasil, to je to. Tiki za brata. Biće Tiki polako. Nastavljamo s ovim igricama da igramo ovo malo. Stali smo juče. Ovo smo igrali Anti Mafia Arctic. Ovo je Arctic Edge, dobra igrica. Sledeća je Arctic Sorcery Giga Box. Pukao sam 10k na tiket i padneš, šta si igrao brate, koji tiket? Mislim da imao, da li si pao očigledno ili si istrolovo. Ovo nema baje, ovo nema ništa. Samo dinara mi spojilo kao nema ništa. Kakve su ovo igrice? Kakve su ovo igrice, šta je ovo? Ovo nije našto zanimljivo, idemo dalje. Sljedeće je Arrrrr 10k Vase. Ljudi, znate gde pišaju gusari? Upisar. Bibara Beograd, pesma od BG sindikata. Da vidimo da li je to ta. Beograd. Kako se zove pesma? Poroci Beograda. Welcome to Srbija. Ne. Nema, brate, ta pesma ne postoji. Šta je rap? Ide rap kao Dara Buba. Može! Bet 3 spins, total bet. Imamo, može, ajde. Ljudi, podijelit ću spinove danas u toku live-a, ako budete ostavljali like dugme. Lajkujte stream. Bili, bili. Ajde. Grace na suko, kurvo, grace na suko. 14x imamo. Lajkuj se. Da li de, uuuu! Ovo je profit, samo da ne nastavi još. Nastavi još, dobro. Ovo je profit, brat. Daj, 175 izgleda. 2, 3, užas. 25. Znači ljudi, ovo je 190 puta 100. Daj još. Jel ima ko sa 4 cifre nalog? Ima, brad. Opa! Opa! Grace na suko, već profit! E, idu spinovi sad. Sad možete da spamujete ovako kad se vidi profit, a mada... Dobra, ajde. Da još. Mogu si još. 27.600, je li tako? Jel 27.600 u pitanju ovdje? Grace na suko, kako grace na suko. Jeste. Dobro je, dobro je, sviđa mi se ova igrica. Au! Vin je 41.000. A Luz je 13.000. Ajde, izvučem prvo neko za spinove. Spinove je dobio ovaj čovjek ovdje, a to je... Skiller Samp. Skiller Skamp čestit. Skamp. Skamp. Šta ćemo sad ljudi? Šta ćemo sad? Collect, bukvalno. Collect. I... I doviđenja brate. Šta ima da se igramo sad? Dobre, dobre. Bravo, bravo. Ova piratska igrica ide u favorite. Dobra igrica. Bravo, lepo je otvorila. Idemo dalje. Sljedeća igrica je... Inače ljudi, možete se registrovati preko pinovanog linka da dobijete 50 free spinova na igrici 12 Trojan Mysteries. Da znate, to je od JG Drasila igrica, a sljedeća igrica je Arthur's Fortune, može. Gdje da vidim na kojoj igri sam dobio spinove? Na moj Instagram community. Hoćemo ovo da vrtimo ili nećemo ljudi? Grace na suko, kurvo, grace na suko. Hoćemo da vrtimo.
Na 200 dinara ćemo da damo ovako 50%. Ajde. To je samo za nove korisnike. Da, to je samo za nove korisnike. Grace na suko, kurvo, grace na suko. Juš niko nije pogavio pesmu. Lupite like, ljudi. Šta je ovo? Samo da ja malo popravim ovo, Tako, tako, subscribeajte se, ljudi. A Mihajlo Kocić, Kostić i Pavle Pokrajčić, hvala na subscribe. Moram, ne, hoću neki big win da dobijem da stavim story. Ali on ništa ne spaja, brat. Ništa, on... Artur Gold triggered, aha. Ne treba, brate, piše bez uslova, žutim slovima, bez uslova, samo da se registruješ. Je li ovo dobro, ljudi, ili loše? Mislim. Željko Sasić, ala sam se nasukao kao brod. Nije to. Beogradski sindikat, kako se zove pesma, brate? Ništa, ova igrica nešto me vrti u krug. Znači ova igrica je plaća, ali hoću da neke bajeve da radim. Sljedeće je Atlantin Gigarajs. Ajde imamo. Atlantin Gigarajs nema baj. Što ove igrice nemaju baj, brate? Igraj Buko Prime. Šta je to, brate? Udrite tamo vodka i Red Bull. Ljudi, šta pričate vi? Are you guys fucking crazy? Ovde se stalno pomera ovo, je li tako? Da. Nek upadne neki jackpot. Nek upadne neki jackpot. Ljudi, lupite like, podelit ću dosta spinova danas, ali svako ko budite aktivni. Brate, pišite. Pen se zove, oni su, to je garant. Oni su. Ako nije ta... Oni su. Da imamo dalje ta, da ne dobijem strike samo. Nije to, brate, nije to. Šta on meni priča? Zajebi dijalog. Ko je sad? Pogoda je, evo ti ključuje. Zajebi dijalog. Iako, čalo te slomči. Nije, brate, nije, ljudi, ne možete, ne znate, tu budete pesmu džabe. A on ništa nije dao. Aj nek vrti još 50 pinova, možda se otvori ček to to. Kako je ovo pesma, Borazeru? Pa ne znam, te gledamo, ta pesma mi je u glavu, ne znam gde sam je čuo, niko ne može da bode. Grace na suko, kuo, grace na suko, nađe na suko, nuna, to je neki Hrvat peva, brate. Lupite like, ljudi, i subscribe. Gde si, Vlado, bro? Like, subscribe, da me ne bi maltretirao večeras. Šta ima? Da ne bi dobio bat. Ajde, ponovi, naći ću je. Like. Subscribeite svi, da ne bi dobili bat. Svi, bro. Još nisam raspoložen, tek sam došao, ali... Neko će da ne jebe večeras. Nemoj. Nemoj! Ajde, ponovi, naći ću. Ko lajkuje, prebijem Bibije večeras. Nemoj. Nećemo, brate, nema šanse. Gracije na suku, odku ti, Vlado? Dono sok neki. Ovo je Vlada, samo donese sebe. Sve. Grace na suku, kuo, grace na suku. Sad ćemo da se organizamo. Lupite like, ljudi. Vlada će izvući nekog sad za spinove. Ali morate da lupite like. Ko bude najaktivniji? Znači lupite, ne. Samo lupite like i spremite, recite mi kad mogu da vam dam spinove. Ništa, ova igrica nije dala ništa, idemo dalje. Sljedeća je... Atlantis Megavix, može. Oni već spamaju. Nisam rekao da spamujete spinove, ljudi. WTF. Aj sad možete da spamujete, sad spamujte, evo, podijelit ćemo spinove, spamujte, Vlada će izvući neku za spinove,
Da li ove neke igrice imaju bonus? Ova igrica nema bonus, tako da nećemo nijemo. Avatar's Gateway Guardians, idemo dalje. Puku sam 10k, pa odi me kuća. Brate, na kom tiketu si puko, pitam te. Šta je ovo, sunce, jebem. Kako je ovo igrače? Može, 200, ništa, evo malo lajbača. Ajde ima ljudiš, kako je ova igrica, ovo možda, možda izgleda zanimljivo. Bacit ćemo 100 spinova pa će vidjeti. Opa. Opa, free spinovi! Ljudi, poslije dva spina free spinovi. Ajmo. Ajmo da vidimo. Ajmo da vidimo. Ajmo, možeš Vladu, izvuci nekog. Izvučam, a? Izvuci tu, možeš tu i tu. Evo, sad će Vlada ljudi nekog izvući ko bi dobio spinove. 100 spinova na igrici, Forest Maiden, zapajte me na Instagramu, svi Vladu zapajte. Idemo. Lupite like. Znači, idemo, idemo. Braste, brzi čoveče, bre. Šta se ovde dešava, ja ne znam. Četvorka. Petar Savić. Ko je? Petar Savić, Proletom, ne znam. Petar Savić. Petar Savić, gde je Petar Proletom Savić? Proletao mi je negde sad. Nemam pojma. Petar Savić je dobio spinove. Evo, Petar Savić, neki Vladin drugar, verovatno. Nije, moja života mi nego letao ovdje. Ti Vlado kocko je mnogo nekako. Jesi. I? Igrao sam ruski rulet. Opa, jesi pobedio? Pobedio! Pa ne bi bio ovdje da nisam pobedio. Daj, spajaj nešto, bri. Ljudi. Ne bi bio ovdje s tobom, verovatno da sam. Biće još spinova, ali lupite like prvo. Kad ležu spinovi? Sutra. Sutra. Opa, stotka. Sopstveno da pošta... Pošta, ne, da, da. Spajkuje, znači, prekost. Prekost. 2200, a ovo spaja... A ovo nije baš... Inače, svi možete dobiti spinove ako se registrujete preko linka koji je pinovan bez uslova, znači ne morate ništa da upalite, odmah dobijate. Ali, ništa, ovde idemo dalje. Sljedeće je Badger Miners. Može. Gracija na suku. Znaš ti koja je pesma? Gracija na suku. Koja? Ne znam. Ja rekao, znaš, da te pitam, ja ne znam. Mislim da ćeš nastaviti da pevaš pa da se nadovežu. Ne znam. Idemo ljudi, jedan bajt za 11. Ajde. By the way, ja. Ajde, site like, spoji kurac. E, sad mi ne piči vamo, sad mi ne piči. Nemoj sad, pa sad ne treba. Evo sad, ajde. Reću ja kad treba. Idem tamo da se prosvučam ovaj pa... Gde ideš? Gde je Bademante u onima? Tu ti je negdje. Nemoj sve da izgubiš opet, molim. Igrao sam 4 nemačku ligu bato. Pa šta ti, druže? E, ova igra četvrtu nemačku ligu i očekuje pare da napravi. Brate, to odeš lepo. Tipa, igra engleska. Odeš ispred stadiona, daš bre ovom... 500 evra i on ti, brate, namesti utakmicu. Šta ima tu sad ti da razmišljaš? Šta je ova igrica, imaš dva spina. Ajmo. Ništa. A ovo je ko... Ne kontam šta je ovo. 3x. Što ne spoji? Opa! Opa! Aha. U kojoj igri su free spinove? Ljudi, zapravite ministramo, tamo možete sve vidjeti. Total win vratio buy samo. Vratio je buy, tako da ćemo da probamo jedan ovakav buy. Da probamo još jedan, kad je već vratio, nek da. Jel se može kockati preko kartice? Može, brate, ali samo 18 plus ljudi ispod 18 godina nemoj da se kockate. A i vi koji imate preko 18, koristite samo pare koje ste spremni da izgubite, ali možete svakako mnogo da napravite. Jebi ga. Ne mogu vam reći da ne možete da napravite, ali ne mogu vam ni reći da, ni da ne možete da izgubite. Lupite like. Ali svakako, po mojim streamove možete vidjeti koje igrice treba igrati, koje igrice. Ja Sugar Rush da dam sad svima 20 vas bi dobilo. A da dam Badger Miners 100 vas bi dobilo. To je samo primjer. Znaš da sam primjer, mi smo 0 dinara zaradili od ovog baja, je li tako? Kad će novi klip? Danas sam snimio novi klip, tako da izaći će u petak. I u subotu i u nedelju izlazi klip. Gracija na suko, kurbo, gracija na suko. 5.600. I to je to, stao je. Auuu, klošare, klošarski. Ništa nije dalo. Ništa. Kako ovo dalo isto para ko prošli baj? Dalo mi je ljudi isto para ko prošli baj. Ko još daje prvi? Idemo dalje, sledeće je Bananas 10k Vase. Može. Možeš da izgubiš 100%, onda sam možeš da dobiješ neograničeno. Jeli, Kambo, ko još daje prvi put? Nijedna ne daje prvi put. Kambo, si ti napravljaš da sjedi. Ništa ne da prvi put, ajde vidimo se. Nijedna ne daje prvi put. E, Kambo, mi nismo gladnije. Mi nismo gladnije.
Ajmo, Bonanza. Podsjetite me gde sam stavio jaknu, zato ću da ne zaboravim. Ne znam. Ajde, ima ljudi. Lupite like i subscribe ljudi, treba story da stavim. Čekajte da stavim story. Znaš ti kad se jela za tamo, brate, digao celu diskoteku? Zašto sam pijem, brate, nekde ostavio torbicu i nisam znao gde. Cijela Nova Varoš, taksisti. Ljudi, live je live, upadajte, sa mnom je jedan jedini neponovljivi direktor Vlada, upadajte u live, pričam kao Bogdanito, subscribeujte se, volim. Šta ja pričam? Ljudi, upadajte u live, live je live, a sa mnom je specijalni gost, gospodin. Gospodine, pa ta struja nije opasna, to samo pecni. Upadajte u live. Ja nisam sad vidio šta se desilo u bonusu. Gemo, šta god se... Čekaj, čekajte ljudi, čekajte bre, story da stavim. Gracija na suku. Ko nađe tu pesmu? Ljudi, 40 lajkova, aj kambu, molim te, nek lupe lajk, brate. Malo, smije da se pusti, sad ću ja da zapalim. Daj 100 evra, ne? Znači imamo, pušću imam ja. Zapali? Ne, vidi, aj stisni gamble. Ako prođeš, lupiš mi šamar, ako ne prođeš, ja tebi. Može. Ajde, stisni gamble. Uđi malo u kameru vam. Gde da stisnem, bre? Čekajte ljudi, da ubacim Vladu, ajde. Gde da stisnem, gde da ti stisnem? Eto, samo na gamble. Gamble? Da. Ono će si dođi Puh! Sad. A da. Ti si. Ajde. A ja će. Sad opet može. Ajde. A što ja da stiskam i da sad? Ja da stiskam i da evo ja ću šamare. Stisnem. Ajde. Evo ja ću. Ajde, molim. Help! Hoćeš opet? Hoću. Igramo dok ne dođemo do 10.000. Do 10.000? Pa, zavali je. Pa neću tu da te onesvesti. Pa nije fora da me onesvesti, čuti njega. Aj sad ja da stisnem. Ajde. Ja sam, ko? Čekaj, je zeleno moje ili tvoje? Ja kad stisnem, zeleno je moje. Ajde. Biraj sad. Molim. Biraj sad, hoćeš ti da stisneš ili ja? Ako spadne zeleno... Ajmo, zimi, zami, zoom. Ajde, zimi, zami, zoom, koji spadne som, zimi, zami, zoom, kambo, ispo som. Ajde. Ako, slušaj, ako padne zeleno, lupaš mu šamar. Da. Sad, ako padne zeleno, ja tebi. Kako pre zeleno? Tako je! Čekaj, ako padne zeleno, ja opet vladim. Ako padne zeleno, opet vladim. Gađajte crveno. Ne! Jamba, drži me. Dosta bre, batine sam dobio. Ljudi, 3000 dinara smo dobili od ovog baja. Poleko. Majmuni ovi neki. Neki. Sljedeća igrica, jedna jedina, neponovljiva. Barbarossa! Ljudi, da li želite da vam podelim još spinova? To je jedno retoričko pitanje. Svidio me nauče, ako padne zeleno, on meni ako padne, ako ja ovo zeleno... Nemojte da spamujete još ID, prvo da kupimo par puta Barbarossu, da plaći. Nemojte još, ali... Evo, ajde malo da izvrtimo prvo na 300-ku, ajde. Malo da izvrtimo, čekamo bonus pa ćemo vidjeti. Lupite like, lupite subscribe. Ljudi, upadajte live, a sad vam izgledajte. Koje je? Pa da su ranije opasna, da sam on peć. Ajde, debeljuco. Hvala za debeljuco. Opa! Šta ima Vlada? Nema ništa. Nema ništa, brate. Nema ništa. Opa! Gde vidali da... Treći red! Mrš! Klošarke! Beberim. Kupit ću bonus, brate, ali možda mogu i da upecam. Forešto kod vrtenja može da spaja, evo, 20 dinara. I to je to. Znači, čip 30, on da 20. Evo, 40. I to je to. Podelit ću vam ljudi spinoje, samo malo ovo da poveže, evo. A zamisli malo bonus. Ajmo bonus! Mrš, bre, klošarke. Mora da, tri zastave. Gracija na suku, gracija. Ljudi, ko pogledi kada se zove pesma? Gracija na suku, gracija na suku. Dobija pozdrav.
Druga! Nemojte da idete na YouTube. Ma ne mogu da nađem. Druga! Ne, ja ne znam gde je to. Odakle ta pesma? Slušao sam ovde i rekao pusti. Neko je ovde pusti. Da nije Cassandra? Roberto. Lupite like, ljudi. Kako ne dobijem nikad ovde izgleda? Brate, ljudi, povadit ću vas. Samo polako, bit će spinova, ljudi. Klip možda u nedelju kazino. I to s Vladom, ili bi snimao Vlado samom u kazinu? I to s Vladom, da li bi hteli, ma šta da li bi hteli, i u šta bi napravili? Na šta ćemo napraviti? Dobro, kupi bonus. Grazie kazino, šta si rekao, kako si grao? Grazie na suku. Grazie na suku, kruo, grazie na suku. Nemo šta će. Bibi, koji ti je kod u maksu? Registruješ se samo preko linka i već se aktivira na sve. Meni izlaze neke japanske igrice ovde. Gracija na suko. Na suko, oni misle neki na suko. Aj, molim te. Pa ko zna odakle je nova pesma, brate, nego sam te lupio sad. Ljudi, koja je igrica? Ko moj drugar što je čuo pesmu, ono, we no speak americano, on rekao da moj papa je americano. Traže svih tu pesmu, moj papa, ono nema veze. A nije Gracija na suko, buras, taj ritam je, ono, u hobi neko. Default, a ono Jolanda bi cool. Vi no speak americano, moj papa je americano. Grazie na suko, kurvo, grazie na... Ljudi, lupite like! Lupite like do 100, bre! Ja ga pitam, siguran čuo na tebe i radio? Siguran? Da, brate, tako ide pesma. Budale. Doći ću u Niš, sigurno. Nemaš bonus za sve. Niš, 18.000, bate, sad će viš. Niš, grazie, Niš se na suko, kurvo, Niš se na suko. Igrao sam je 100 puta i ništa. Nije Stefane, meni je spojila 4000x1. U više puta u stvari. Ali ja sad vrtim da dobijem bonus, jer ako kupim i dam i 3, pašću u depresiju. Nemoj sad da mi padaš u depresiju, malo. Neću. Možeš da kupiš na igrama bonus, znam brate. Znam brate, opušteno. Imamo još 18 spinova pa ćemo kupovati. Pa kupi. Papi, ona zove me papi. Daj top 3 igre koje su ti najbolje. Ne znam, brate. Je sigurno nekad zombi karneval? Jesam. Najgluplja igrica ikad. Ne može, sad da kupim 10 puta ne bi platila ni jednom. Pa da će. E, još 10 spinova, ništa. On je kao stojio, on je upio bolici, uhapse ga. Ali će ovo spojiti do 10x jednom. Gledaj, sad će dati u 6x. Ma ništa. Ajmo. Ma ništa. Evo, dvica. Ajmo trojka. Ajmo, Džani, skači braću. Gotovi mega te igre, Dice and Roll, jedan od boljih. Ajmo sad da kupujemo malo. Znači, random free spins to je da dobijemo 2 više za duplo. Mislim da ne vredi, brate. Mislim da ne vredi ljudi. Mislim da je 9, ova sedmica dovoljna. Jer kad dobijem i devetku, ni tad ne plati. Ajmo, drugi red. Marš, bre, siso. Ajmo drugi red. Bravo, prvi red. Prvi red. Tako je. Dobro. Drugi, treći red. A ništa. Dobro, dobro. Ajde. Daj treći red. Bravo. Drugi red. Mrš. Mrš, bre. Prvi red. Prvi red. Tako je. Tako je, bre! Tako je, bre! Ima još 2 spina, brate, ima 1000x. Verovatno su 2 mrtva spina, ali ljudi, možete da spamujete ID sad, da vam podim spinove. I sad ne smije da se puknu ove pare, znači radit ćemo male bajeve, da probamo da se dignemo što više. Ali ima još 2 spina. Ako i budu još 2 spina, ajde.
Ne, ajde. Gle šta onda. Sve radi. A dobro je, dobro je. 700x, bravo. Spamoj taj dip. I mislim da nema poente više kupovati Overbossu. Šta vi mislite? Neću. Ma gde da kupim, još neće dati. 100%, idemo dalje. Idemo dalje ljudi pa ćemo se, ali ne bi se vraćao, mislim da ne može više da da. Aj Vlado, izvuci neko. Idemo dalje, sljedeća igrica je Baron Samedi. Baron Samedi, može, idemo na Barona Samedija. Au, šta je? Dobio je XD. 4, 8, 5. Dobio je, ko je dobio? XD. 9, 4, 8, 5. XD je dobio, špinove XD često. Ne Petar Savić, nego XD. Evo ga. Da imamo šta je ovo? Šta je ovo, brat? Šta je ovo, kakve su bre ovo igrice? Čobanska, ne. Šta je? Čobanska je to. Ma daj, ne mogu da stiskam. Fantastano. Beauty and the Beast. Salon lepote, može. Može, ljudi. Je li ostalo slanjeno od prošle puta? Jeste. Jeste. Šta je ovaj igrica? Prošle puta. Šta je ovo? Brate, ne mogu li da igram ove igrice. Zato što, šta ovde, šta ovo znači, brate, šta ja ovde... Kiša na avijatoru, ako si ga uvijek. 500 dinara mi čip. Bonus! Bonus! Tako je! Tako je! Bravo, bre! Brace, koliko imamo ljudi? Ajmo svi lupite like! 225 ljudi nećete like da lupite. Idemo na 300 ljudi. Šta ćemo sad? Nudge, Reels for best results. Ma brate, idemo, ne, idemo drolju i to je to. Da, ajde. A imam još. Ajde. Drolju i kuva. Ajde, drolja bukva. Ajde. Ako ga ne zakuva sad. Ovo! Čekaj, koliko je ovo para. Ovo je mnogo para. Koliko je ovo para? Koliko je ovo para? Ovo je mnogo para. Ovo je mnogo para. 16, 17 soma. I šta sad? Ovo je još 17. Ne, ovo je manje soma. Ne, ovo je više! Ne, ovo je 2 soma. Za sad imamo 20 soma i 7 spinova. Piše u sredini 7 sleda. Ali bio je čip 500 dinara. Ovo me usrelo opasno. Ljudi, sledeći 5 dana neću dinara. Balkan Party Mix. Aj, Kambo, probudi se. Probudi se. Nemoj spamovati, brate, bez veze. Što spamujete, ljudi? Nemojte spamovati, ako vam ne kažem, taj malo ćete dobiti. Već sad. Ajde, spoj bolje, daj, wildove. Davo prvi i sad ne da ništa, ma mrš. Ništa ne da sad. Daj! Daj, isti znak u sredinu. Evo, gledaj, ništa ne spojilo. A ništa. Spinove ćete dobiti na nalogu sutra. Ništa, ovo nije. Ma šta ovo? Ali dobro. Najlakše pare ikad zarađene, moram pitati. Nećemo povećavati ljudi, baj. Ovo je mnogo dobro. Ja više neću da lupam na više od 100 evra, baj. Samo se dižem. Mislim, 320.000, bio sam i na više, pa sam izgubio sve. Sljedeća igrica i grige. Sljedeća igrica je B-Titsleta. Ja ne znam ko daje B-Titsleta. Budicica leta. Ajmo da ima Budicica leta, šta ima ovde? 250 dinara, 100 udaraca. Ajde. Ko će ovo da igra? Daj ovako na turbo 100 udaraca, odmah gotovo. Ajde. Sad će onda učitava. Ćao svima ljudi, muđa ovde. Danas. Opa! Ja mislio 50 spinova. 50 coinsa sam dobio. 500 dinara. To vi ovaj za klip, ljudi lupite like za klip. Neće niko da lupa like, ne znam zašto. Drop a like and leave a subscribe and share. Grace nas u kukuvo, grace. Da može neka kiša, brate, na bijatoru ljubim. Biće kiša na kraju live-a.
Da budeš samo 18 live. Koliko ima? Ma daj, neću ni da delim spinu. Sljedeći live, dok ne bude 100 like-a, ne krećem delim. Daj bandita nekog, polako brate, a šta fali ovim igricam, treba kupim 3 puta bandit da ne plati i to je to. I šta onda? Gracija na suko kurvo, gracija na suko. Bibi, ako sam dobio jednu spinove, ja i ne mogu više da dobijem ili šta? Možeš brate, ali... Ne, odmah. BONUS! Pošao, ništa, ništa. Igra onog biljenjaka od prošlog live. Kog biljenjaka, brate? Ne znam napamet, iskreno. Iskreno da ti rečem, budem. Lupite like, ljudi. Na 300 ljudi delim 500 spinova. Za sad 240 vas je tu, lupite like. Candy R, Coolusters probaj. Hoću, mislim igrao sam to jako često puta. Subscribe-ite se. Ovo ništa, slabo. Bonus mora sad, ako ne da izlazim. Ajde, ajmo! Isak. Ništa. Opa, ajde. Glavna spinula, daj čovjek. Ovo je 2,5 soma. Soma i 200. Ne da džubre ništa, brati. Ništa, ajde. Ma mora da bunus. Lagano, mora. Ajde za Messi. Evo ga, za Messi. Ajmo! Tako! Ajmo sada imao. You can won 8 free spins. Igre neke igrice gde ćeš sve pare da izgubiš da te ne gledamo više na YouTube smaraš. Brate, ja, to je nemoguće, bukvalno je nemoguće da ja igram igrice, meni igrice plaćaju, znam da igram. Znam da igram! Olju, ovo je užasno sad. Aha, onako da, go, ostaje valjno. Daj futbalera još više. Juju, čomani, sve somaši. Još 5 spinova. Aj, mora neko dati. Kurva, aj, mopre. Jen je, da. Slabo. Slabo je ovo. A ovaj kad bi dao. Molim te, spoj nešto, samo soma dinara. Aj. Tako je. Samo je ovaj dao, lošo, lošo. Gracija na suku, kurva, gracija na suku. Ništa, ovo je užas. Popuši mi kurac sa 3 soma dinara. Mrš. 9 soma. Morala je na tom čipu mnogo više, da. Idemo dalje. Sljedeće je Big Ben i Bonanza. Može, vidiš? Uff, mrzi me da čitam. Lupite like, ljudi, i subscribe. Gracija na suku, kurva, gracija na suku. Da imamo, ovu igriču sam igrao i nije mi platilo. Ovo mi nije platilo, boj bonus. Ovo je 10.000. 1, 2, 4, 5, 6. Ajme. Ovo ako plati, bit će nešto opasno. Opasno. Ajde. Igram bonanzu, brate, ali sad igramo malo ove igrice. Lupite like, ljudi, 260 vas je tu, a nećete like. Ajde, daj 100x. Desix, užas. Kupit ću ovo još jedan. Šta je ovo, brate? $160 dinara, vojaz. Igrica šljašte da mi da $160 dinara. Aj, ne znam. $80 dinara, odlično. A daj, u treći red, jebem ti mamu.
Treba kasa da ti sakupi. Pa brate, nije ovo baš najbolje. Hoćemo još jedan baj ljudi ili nećemo? A mislim da nećemo. Ovo je, ako da sad kas uzet ću još jedan baj. Ma neću da čekam, predugo traja, ništa se ne dešava. Da je dao 30.000 pa i da radim ništa. Idemo dalje. Sljedeća igrica je Big Blocks. Odličan naziv za igricu. Big Blocks JG Drazil. Respekt za braću, lupite like ljudi. Šta je ovo bre? Ništa, ovo stavljamo na najbrže. Ovako, nek vrti brzo. Ajde, idemo dalje. Pa brate, ovo ako je najbrže... A daj, ne jebim. Ljudi, ne mogu ovo da igram, iskreno. Ovo će predugo da traje, brate, neće se ovo nikad. Ovo, kad budem radio 30 sati live, onda ću dupati. E, idemo, a sljedeća igrica je Big Bucks Bandit MV. Kakve ti kanti igraš, Buraz? Buraz, meni svaka igrica daje pare. U posljednjih 20 igraš, sam igrao pare daje. Vidite, ljudi, igrajte Sugar Rush. Napravite pare. Evo sad, da kupim 10 bajeva na Sugar Rushu, neću napraviti pare. A kupit ću. Kupit ću, evo. Evo, kad budemo, koliko imam balans? Evo, koliko imamo lajkova sad? Sad imamo 96. Ljudi, na 100 lajkova kupujem Sugar Rush 10 puta za 30.000. Još 5 lajkova. Na 200 lajkova. Na šta sam ja rekao? Na 100. Još 5. Ne, na 100 lajkova. Na 200 lajkova kupujem Sugar Rush za... kupujem, znači, 30 puta Sugar Rush za 30.000. 10 puta Sugar Rush za 30.000. Šta priča, ja ne znam da smislim. Ajde imamo. Ne, ne, kupujem 10 bajeva po 30.000. Jel' ovo 50 puta 5.000 ili, ljudi, jel' ovo 50 puta 5.000? Jel' ovo puta, jel' se ovo množi ovih 50 ili kako? Sigurno. Da. 130 imaš lajkova. 120. Ima, to je to. 130 ili 120. Ajde ljudi, na 150 lajkova igramo Sugar Rush. 10 puta baj, onaj super baj. Znači onaj super baj. Daj da izvučemo za 100. Puta ulog. Ubiću. Izvučemo. Na 150. Spamujte ID sad, sad spamujte ID za lajkove. Na 200 lajkova, ma ne znam više ništa, spamujte ID. Na 190 ga bijem. Šta je sad ovo? Na 200 igram sam. Ovo imam. Ništa. Ja vam rekao sad sve da može. Pa kupio sam za 20. Double cross game, nemoj mi gambling. Sad! Ako bude zeleno, lupim ti šamu. Gamble, gamble, radim s gibove. Odmah. Može gamble. Može. Za vas. Sad. 3, 4, sad. Dobre. Dobro. Bravo, collect nećemo dalje. Collect, to je to. Ja, šta sad? Evo, bit će za restoran. 117.000 megabase, a ovo su ukrali malo od premora. Naruči klopu odmah. Naruči klopu odmah. Spinove je dobio... Sad ću ja da izvučem nekog. Koliko imamo lajkova, jer imamo 200 lajkova. Na 200 lajkova Sugar Rush 10 puta. Neću onda, neću onda. Dok ne bude 200. Evo, spinove je dobio. XD, što ti pišeš opet kad si već dobio spinove? Ja ne znam. Ne možemo. Sada. Ne, ja ću. Spinove je dobio ovaj čovjek ovdje, a to je... Jaoj, da žive ko mi. Jarić to žive. Mr. Nobody. Mr. Nobody, čestitam. Ti si dobio spinove na igrici Forest Mania, vjerovatno. Da li možemo da skupimo 200 lajkova da igram Sugar Rush? U stvari, ja neću igrati dok ne bude 200 lajkova. Ali eto, održat ću vam to da kupimo Sugar Rush i da ima oče da plati. Sljedeća igrica je Big Bucks Buffalo Giga Blocks. Okej, let's go. Ajmo. Da li ima baj ova igra? Ima. Idemo ovako. Smaraš sa lajkovima, kralju. Dobro, brate, ne moraš gledati.
znam ovo. Ne interesuje. JG Drasel Bedne igre pravi. Brate, meni je dao dobro. Meni je dobro dao i Barbosa mi često davao i pre nego što sam počeo da igram JG Drasel. I možeš vidjeti na jučerašnjem live-u koliko je davalo. Ne znam, ne znam. Ajde na 150. Morate, gledaj, on neće ništa dati. A eto, možete igrati Sugar Rush, samo sti... Mićo, pa brate, Mićo... Ko da Book of Fry ima lepe animacije. Ajde, brate, vrištiš mi za 4000, ništa vina nisi dao, odjebi. Sljedeća igrica je Blackhead Battle of the Seas. Seas. Je li ovo gazda? Jeste. Gazda sad nadgleda ovdje, šta se dešava. Gledam da li mulje ili... Ima buj bonu, ne munjamo gazda, obećam. Daj free spinove, daj ti meni free spinove. Lupite like, ljudi. Svakako. Ali igrat ćemo Sugar Rush, evo. Posle ovoga palim Sugar Rush. Čisto da vas ispuš, šta sam siso, sad nisam i znao. Super spin sea battle, ajde. Kakve su ovo igrice, šta je ovo? To je to. Mora da mi da valj, ajde. Bravo, bravo. Dobro. Ubi bre, ubi bre, mrš tamo bre. To je to. Šta smo dobili? Real Swins 2x. Sljedeći je Gohan. Napoleon. Ništa nisam dobio, izgubio sam. Ma, ubio me liki! Gle, iskrivio me, brate. Dobili smo 4400. Idemo ljudi na Sugar Rush da vidimo kako Sugar Rush može da plati ili ne može. Grace na suko kruvo, grace na suko. Ajde. Evo, palim za vas Sugar Rush. Da ga malo ispamujemo, ko u stara dobra vremena. Da imamo da li može da platimo. Sugar Rush 1000. Let's see guys, what we got here. Can this fucking game pay something? Evo, idemo ovako. Gle što nema 20. Evo, za 25. Ajde. Da kupujem ljudi ili da ne kupujem? Vuk Susa pogleda igricu Forest Maiden. Gracija na suko kruvo, gracija na suko. Koliko ima sam 45, a? Ne znam koliko ima, neće niko dolajka. Gdje si kambo? Ništa, kupit ćemo 4 puta. Ako, ma, ja mislim da može da plati na više bajeva Sugar Rush sigurno. Kupujem dok ne plati, ne interesuje. Mora da produži, nijedno mi nije produžilo do sada. Juju klošaru. Dobro, mora da spaja i mora da produži. Produžavanje nogu je bitno. Produži, molim te. Ajde, produži. Neće ovo ništa platiti, ljudi.
Sensational vrišti nije ni pola vratilo, još užas. Užas. Gle Kambos. Eto. Opa! Ko neće da plati, bre? Dobar. Tako je, bre! Sad možete da spamajte, ajdi! Dobar je šugaraš. Imamo još 5 spinova. A uš, ja ne znam šta je spojilo. Ja ne znam šta je spojilo, ali ovo je prvi put da ođem. Ovo je prvi put da ovo smeće platilo. Slušaj. To zato što je veliki šef ovdje. Šefe, ne mislite da mi ove pare imamo, ove pare... Lepo će mi da isplati, bro. To je vam sve, ovo sve ide u kuću. Jerako mi dugujete. Ne, ne, ovo ide u kuću, ne, ovo u kuću. Ajmo još. Nećemo zajedno da se selimo. Nećemo. Spoj! Gledaj, sad poslednji spinu ništa. Ajde bre. Ništa nije spojilo u poslednji spinu. Kakav klošan. 1477x. Ajde, izvučamo nekog sledećeg. Već smo na 360.000. Ja ovde imam da platim šefe sve. Ali ne smijem da pukam. Ti to pa da bežim. Šefa da se ovako neodgovorno ponaša. Šefe, izaberite nekog za spinove. Izabera. Kolega, ćete molim vas. Da. Dejan Arsenov. Dejan Arsenov. Dejan Arsenov je dobio spinove. 2-5-0-7-1-4. Evo. Da ima, ima novih igrica, da ima šta su ove nove igrice. Da to malo postudiramo. Just for the win. Znači, nema dinara. Šta je ovo? Ne morate više da spamujete i... A što ne bi dali ove igrice šansu? Znači, Zeka... Ajde. Jebote šef u SUOAK. Nisam siguran, ali šta god to bilo, možda. Može. Nećemo IP adresu. Grazie na suku kurvo. Ljudi, ko pogodi pesku, grazie na suku, dobije pozdrav. Grazie na suku kurvo, grazie na suku. Daj Crispinov. Koliko imamo ljudi na live-u, brać? Morate lupiti like. Imamo 290 ljudi. A stvarno ste zaslužili like da lupite. Ajde, spojim što. Ajde, daj tešak grepe bolje malo. Neću kupovati jake bajeve sad. Ostajemo na malo ovako da vrtimo i to je to. Treba... Treba para. Al' dobra igrica, ima dobre animacije. Samo nek plati. Koliko imamo da je jedno 4 soma i 4. Da može neko da mi kaže šta su ovi brojevi što piše kada Bibi znači za spoj spinove. Brate, to su, to je ID od naloga koji je registrovan na MaxBet i ja samo daš, svaki nalog ima svoj ID i dobili smo bonus. Ti mi daš svoj ID i ja uplatim spinove, a to delim random. Ajde vidimo dalje. Šta ovde možemo dobiti u ovom bonu? Aj biraj šef, jedno. A ja biram treći u drugom redu. Koji? Treći u drugom redu, taj. Ovaj. Taj. Minor. Ajde dalje. Drugi u zadnjem redu. Ovaj. Da. Min. Oh my! Prvi. Minor. Šta još? Imaš tri treba. Treći u trećem redu. Mega. Mega je 5000x. A ne, to samo i da, tako već nije spojeno. Veća. Prvi, drugi red i... Šta još biralo? Da, dok ne budu 300. Ali ja mislim da nije minor u prvi i drugom redu. Stavi... Oj, da, nisi. Prvi u drugom redu. Major. Prvi u drugom redu. Prvi? Da. Prvi u trećem redu. Ljudi, nemojte spamovati ID. Znači, prvi u trećem redu. Mega! Bolje je Mega... Mega može biti... Mega je 5000x. Au. Zadnji u četvrtom redu.
nije ovisi. Šta mi tražimo sad, da nije minor? Mene. On je na mene. A nije ovde ništa. Zadnju... Ovde? To. To. O? Da. Tu je, bote. Nije ni ovo loše, 8 minuta. A mogla je dati... Mogla je dati 5000 puta 200. Koliko to? Mnogo. Vlada. Bandit boost bonus buy. Evo play, ajde imamo. Zadnji. Pa ništa ljudi, vidite da nije dao. Lupite like. Evo neko obija dobro. Ajde imamo dalje, bonus buy. 200. Šta ćemo kupiti ovde? Grać jedna suko kurvo, grać jedna suko. Brate, stvarno ne mogu. Šta? Zato što moram da idem sa njim na što se rešim. A ja ti u streamu aktivo sve. Da? Lupite like ljudi. To je fake. Fake. Ajde imamo. Daj kišu jednu da spadelim. Evo kiša da. Kiša para pada mala dira počki pod pičkom. Zaredile trebe se u WC da srede se. Poliram od Seata. Pravi muziku samo za Seata. Pravi muziku samo za Leone. Leone. Jel kiša? Što pada kiša kao? Traži mi. Šta onda? Šta onda ga baš? Onda skupljaš svoj ekran. Stvarno? Jo, mokro. Mokro. Jo, mokro. Ajde imamo ljudi, malo da imamo šta radi Sid Bonanza. Nemojte da spamajte ID. Zašto spamajte ID? Ajde taj mount u svako ko spamaje ID. Zato što kad on krene, svi krenu, ne znaju gde se nalaze. Znači, svako ko Stefan 2N bez veze spamaje, brate. Što? Nisam rekao spamajte. Ako govorim svakih 10 minuta, sačekajte, lupite like i subscribe. Zaredale trebe sve u WC da... Ajmo Bonanza! Pišite koje igrice da igram sad. Sad pisice... Brda. Kidaro glupati fora to što si bacio kišu. Lamao, triggere da spa. Izbuzme, ide Candy Jar. Ajmo 100x! Juha mi si igra Far Cry, ja nisam prsu. Jel postoji Far Cry 7? Ljudi, jel postoji Far Cry 7 da sad kupim? Odmah. Ne postoji sigurno. Ne mogu da priče. Šta, priče se. Zaredale treve, sve. I jel neko našao pesmu, nije? Niko. Aj, kambo, time out i odmah. Nađe pesmu. Minut, aj, minut i to je to, ne, znači, krenut će odmah. Šta igramo ljudi, pišite igrice. Tek treba da izađe do jaja. Do jaja? Ajmo malo na ubis. Ne, može. Može. Ajne gubi se. Ajne gubi se. Ajmo, ajne gubi se. Zaredale trebe sve u WC da srede se. Stajem gran koke na CD se. Pre muziku samo za Mercedes se. Po tri kućke me prenese. Mama lagala na mene penje se. Devojke ne vole repere škrte. Zamisli rimu, devojke ne vole repere škrta. A šta da rimuje sa škrta? Igraj gulag od No Limita kralja. Može gulag sledeći. No zdroblje, ajde ima ovo prvo malo polako. Kakva muzika. Dobio sam. Ljudi šta je ovo? To sam ja, bibi. Buba Koreli dokaz. Ne znam to pesmu. Brate, dala mi igrica, znaš koliko mi dala igrica? 18 soma baj, 450 dinara. 450 dinara, dao sam pola... Seata. Seata? Daj Gatesa, plaća garant. Biće, polako. Ali ovo je strašno ljudi, vidite gde odu meni pare sad. Ja sad umesto da završim stream, ja neću da završim. Pozdrav Viličko. Što bih rekao Branko, neće moj pijet vesel. Spomen. Aaaaaa, ladrolja od igrice. Ma daj bre, neću divno, o daj, uzela mi pare. Fuksa. Ajmo stari dobri, kako se ono beše zvaš. Šta, sorry?
Šta je pisalo? Šta je pisalo? Sorry, your... Vere mi, kupiš, postaneš mi najdjeli kuću na Maldivima. Green ti osti. Ajde ima ljudi, šta se dešava ovdje? Ajmo lajk, pa da mogu da bežim kući. Matrix je, pa da je tvoj kuća na ovdje ima. Aha, pravo si šta? Pita da je njemu kuća na ovdje ima. Ajde, ajde, daj nešto, ajde. Grace na suko, kurvo, grace na suko. Ma to peva Dino Blanc 100%. 100%. Grace na suko, kurvo, grace. A? A gdje nije on? Znam ko je! Znam ko je! Ne, znam ko je! Surreal, brate, njegova ona stara pesma. Da, Break City Book. Ne znam kako se zove. Da, Surreal, brate, niko ne može se setiti, sad se setiti. Da bre, Surreal, ona njegova stara, još pre albuma Drugs. Al to je jako dobra pesma. Jako dobra, ovo ništa ne da. Vola, ovi klinaci su ti gledali, nema ih preko 15 godina matere, vam jebem kocke su da nas bar Putin sve pobije. Druže moj, da si živi, zdrav, ja lajvam već godinu i po dana i mene ne gledaju djeca. A za ove psovanje morat ću da se postaram lično da te pronađem. Tako da moram da slikam ovu poruku jer ovo ja ne dopuštam. Nema veze, imam ja ljudi suda. Suda? Jer stvarno bez obrazluka ovaj se ne trpi gleda. To možeš tamo gdje god hoćeš, ovdje ne možeš. JG Drasile Force, ide sljedeći JG Drasile Force, a vi spamujte, ajdi da vam podelim nove spinove i nekite like. Ali ovdje nema bonusa. Ja ovdje ne vidim da nema bonusa, tako da moram ući u moju omiljenu igricu. A to je... Grace na suko, kurvo, grace na suko. Lord of the Ocean, ajmo. Lord of the Rings. Koliko je to para u evrima? 2500. A sam ja krenuo sa 8. Evo pjesmu, pa da ti kažem kako je pravi tekst, ajde. Grace na suko, kurvo, grace na suko. Lepa, grace na suko, lepa, grace sisa. Graci se kula, pa znam da... Graci se kula. Graci se kula. Graci se. Tri soma, pa daj bonus, jebem ti mate. Nema bonusa ovdje, ja ovdje... Začekaš malo. Grace na suku. Lupite like, ljudi! Ajde, od 300.000 da ih platim nešto. Šta je ovdje? Temaj. Daći. Cijelo što ne mogu da naći. Da. Moj papa je Amerikan. Hvala Guga dokaz. Da. Nešto se svi govorili. Dokaz. Od Guga Koreli.
A ja kao, da, to, to je Dino Blanc. To je Dino Blanc. Ajde, šta dve i vadiš tamo. Da zovem ja Raleta odmah. Edit! Pa ne mogu, brate, buži se. Gde si, Rale, šta radiš? E, da znaš, snimio sam danas video, treba da izađe u petak. Da. Kako, brate, danas je sreda, brate. A? Ne čujem te, ništa te ne čujem. Pa dobro, Bures, to je video, hrana, ono, nema tu puno. Da, ono, samo isečeš bukalo, nema, ni ne treba da edituješ. Lagano. To ćemo pričati sve, ne brini. Ne brini, ne brini, ništa. Sve, i sutra isto snimam video, mogu bi doći da pomogneš. U stvari ne, ti sutra edituj, ti sutra radi, da, ti radi sutra, ja ću sve snimati, bez brige. U nedelju. Ili sutra. Ako ne, bit ću ja tu, ne brini ništa. Ajde, čujemo se, čao. E, ljudi, uvatili smo bonus, sad izvučio neko za spinove, spinove dobio ovaj čovjek ovde, a to je Nikola Milić. Nikola Milić, čestitam. Nikola Milić, čestitam. Idemo da vidimo... 200 lajkova, izvučimo još. Koliko imamo lajkova? Da imamo dalje. Lupite lajk, ljudi. Ajmo, 50-ki, ako da, 50-ki, delim još spinove. Neki tajni zadatak, jer vas moram da obavim. Pa, opa! A sutra se vidimo u lajvu i odaćemo. Ma nema šanse ovo, te nema šanse, meni je dalo 5 čika, a ne 50. Dobar je čip, bre. Mamo ti jebem! Šta mi... A on je spojio 4 čike, brate, on je spojio 4 čike, 30.000 mi dao. Evo, još ovde ima... 15 možda. 7,5, jao... Šta je ovo, on je spojio čike ladno, dobro je dao pare. Dobro je dao pare, nisam ni video, nisam ni video, bravo. Ne, ne, šta nema šanse, evo ide 10, 50. Ajde! Ne mogu da isječem sam. Ajde, produži. Produži! Dao je 50.000. S koliko smo krenuli, sa 320 smo krenuli. Mislim, ljudi, da na... 30 lajkova... Da ne treba igrati više. Da li šta radit sad, domater? Ja neću da puknem ovaj bar. A imam jedan plan. Ljudi, imam jedan plan koji bi odradio sad u ovom momentu. Imam jedan plan, da bit će divan dan. Gledajte sad, avijator, ne morate više da spamajte, Edi. Slabo je dao, gledajte sad ovo. Radit ćemo auto 5000... Auto, ne, ajde daj mi da odigram, buraz. Auto, 5000, grad, jedna suho, ne, gledaj svako, 7000, 10 rundi, 7000, 10 rundi, ne, brati. 10 rundi, auto ispada na koliko? Na 4, može. Nije ovo 10 rundi, auto opklade sam trebao da stisnem. Ajde. Ajde, imamo. Više sad nisam igrao. Dobro je. Ajde. Daj kišu. Evo, ljudi, uđite svi na vijator da vam podelim kišu. Evo, ja da bacam kišu na vijatoru. Ko hoće nek skupio? Nemoj to. Nije, viš da nije dugo dao. Dugo nije dao 4. Ovo ide na 30. Skupljajte kišu dok sam... Kako se ulazi na vijator? Kucaj Maxbet avijator. Mrš!
Ideš u pičku materinu. Koliko imam para? Mora dati nešto. Koliko je ovo? Jeste na avijatoru, ljudi, ja bacam kišu. Znači, skupljajte, kucate MaxBet avijator ili na sajtu vam gore piše klađenje, uživo slot, igra uživo, virtual sport, e-sports, avijator. Jedna, a ovo je posljednja. Sad će. Daj se roll, ajde daj se roll. Ali, da li zovem te na spoj. Sad čekaj, molim te. Vratit ću se na ovo, ljudi, lupite like. Veliki podraz za 300 ljudi. Idemo! 300 ljudi! Vladi ide procenat. Procenat? E! Nemojte da vas jurim. Ajde, ima se. Znači vas kapat. Biće gulag, biće gulag. Nema šale. Ajmo on ti sad. Ajde. Ajmo on. Kad obučam onu bundicu, pretvaram se u šapa. Da, to je. Uuuu, bravo. Bravo, ima ovdje. Ajmo. Koliko ima ovdje, Vlado? Ajmo, pogodiš. Ne, imaš ovdje mnogo. Više. To pina. Brate, jak je čip. Ovo. Šta je, ima više, ja rekao ne. Biće nešto. E, a uvek sam se stvarnio na njega, uvek. Glavni konj. Bio mi je najpouzan. Evo, kiša ljudi. Bio mi je najpouzan. To niko mi da kaže što je. Ajde, spojim nešto. Nemoj ti puno svog konja da hvališ. To sam ja. Daj dve kocki. Daj dve kocki. Dosta ljudi kiše, dosta kiše. Daj neku višnicu. Bago je stream zbog kiše. Grace na suko, kurvo, grace na suko. Ne moguće da neće. Opa, laš. Surilu, javi se. Grace na suko. Bravo. To ima da mi peva na svadbi. Spoj nešto. Aj, Vlado, dva gamble sad uboljiš. Ajde. Crna. Bum! Ajde, igramo dok ne obodeš dva gambla, može? Znači, do nule. O, neću da gambla. Ne. Se pukam. Daj kocku, bre! Umaj! Ja, teo sam crveno. Aj. Crveno. E, čim ovako dugo čekao da treba šans. Aj, moj Vlada, ne možeš da ubodeš ništa. Pošto sad da ubodem tri prolaze. Ispremam. E, ljudi, tri prolaze, da vam pokažem znanje znanjenicu. Aj. Ajde, spoj nešto. Daj, nije dugo spojio kocku. Ajde. I biće e-force, biće e-force, biće. Samo čekam da mi da kocku jednu. Idu pare, ovo je užas. Ovo je sranje. A daj mi, molim te nešto! Jepo! Jao, jebem ti. Ne, aj sad. Crveno.
Moraš, moraš sad ugostiti. Ne možemo, dva prolaza da prođemo. Buras, dva prolaza, ne mogu da prođemo. Ne mogu da veram. Molim te. Upite lajk. Ajmo bre. Idemo lajk, idemo lajk, lajk, lajk. 178. Gle, neće da da, brate. Ne znam kako. Kaj spoji nešto. A daj, ne jebi me, da ništa nije spojilo. Da li je realno? Oh. Ne moguće. Ne moguće. Znaš ko je bio? Mason. Šta kaže? Ej, nećemo, sad idemo kod Branka. Ljudi, šta mislite? Gulag. Ne, kopčao je to. Gulag. Ajde, gulag. Crkom internet. Evo ga. Rulet. Šef ugasio live-a. Nema šef. Ajde, ajde ljudi, sve nagde idu u ovaj gulag, ako plati idu spinovi, ako ne plati, mislim, sam samo izgubio sve pare i da sam razvezao live. Ajde. Na zdravlje! Davaj, davaj, ne strahuj, ja. Dobro, ovo nije loše što neće. Daj bar osa spinovi. Bravo. Aj se. Slabo je, ovo nema me jebati, odjebi bre, odjebi, do kraja može. A, ovo je malo para. Ovo je malo para, koliko im ovdje? Soma. Mora bar još jedan spin da plati, ajde. Ajde, ajde, do kraja, molim te. Neće ovdje ni profit biti. Znaš koja je ova igrica ima najjaču muziku, ali ne, ova ima jedna. Pustit ću vam, znaš koliko si ja naložio. Ali ne platim nikad. A, najjače ikad napravljeno, ne. Ja ne znam ko je to pravio. Ljudi, u roku od 24 sada ćete dobiti sve spinove ko se registrovao. Znači, registrujte se preko pinovog linka, dobijate PD do kraja! Ne. Malo, znaš koja je razlika do kraja je ovo? Hvala mi jedna pesetena. 100 bolje. Al profit, može ovo da da još, ne znam, ne znam, nema smisla, ovo je to, je to, je to, daj ne. Da, gle ovo, gle ovo, gle nud sad, gle ovo. Ajmo gre. Ništa. To je to maks. Idemo na maks.
178. Ajde, poslednji, ovo je mnogo jak baj, ovo ne može ovako da se radi. A dobili smo 20 annihilation spinova. Ajde, imamo. Užas, brate, šta je ovo? Šta je ovo, pa daj nešto. Dobro. Dobro, 300 dinara, odlično. Nula. Brate, odeš na avijator. Maxbet avijator, imaš chat sa desne strane i onda ti izađe kiša tu kao novac, kao free bet, mi to zovemo kiša. I to je to. Gledaj sad muziku. O da. Nije krenulo, dalo samo 1000 dinara. Mora da više para da bi dobra muzika. Koliko para, toliko muzike, zato što bi se rekao. Ovo ima potencijal da plati mnogo. Ovo ima potencijal da plati možda jako puno para. Treba što manje da ne da para. No, Jovanu šalju. Da. Da. Ajde, ništa za sad. Lupite like ljudi, koliko imamo ljudi? 300 ljudi, veliki poraz za sve. Hvala vam svima, možda sad ide muzika. Ajmo, ajmo, ajmo. Slušaj. Daj, sad kad je najbolji deo mi stane. Daj, nek plati nešto. Prvo plati, ja. Kakva je creepy igrica, brate, ja ne znam ni šta se dešava ovdje. Opa! Opa! Ajmo. Čekaj. Ovo je mnogo love, ja mislim. Ja mislim da je ovo mnogo love. Daj po muzici da čujemo. Ja mislim da je ovo mnogo love. Slušaj. Vrati se bre, yes, znao sam da će da plati, znao sam, neću dinara više dati. Znači ostalo mogu na turbo. Ne, ne, ovakve su te igrice. Daju ti jedan baj, igrice su ili ti ne daju ništa, ili ti vrate baj ili ti daju dupe. Ja, ovo je dupe. To je to, gotovo. Ali sad je muzika, tako je bre. Nema šanse ništa više. Ovo je sve desko, ništa. Možeš. Samo još jedan bilje. Bibi, no hate, jel bar tvojih 5% od ovih 300.000? Brate, to je mala tajna. U stvari, veliko procentna tajna. Eto, tako ti se izgleda. Ovde nema para. Kakav ploša, ne može da mi dozvori da se hajpe. Svi da je brat Juicy Fruits. Ljudi, htio bih da kažem da spamajte ID malo. 350 vas je tu, spamajte ID i nemojte mnogo da pričate. Nego spamajte ID i malo, znači igrali smo danas 5 provajdera. I EGT, i Pragmatic, i E-Trasil, i NoLimit, i Hacksav,
i sve živo i platilo je i u profitu smo na kraju live-a i to dobrom profitu. Daj valjda na prvu, loša. Ništa nije dalo, ništa. Napalo se. Bravo. 325.000. Hope you have a nice day. Da misliš šta ti kaš. Ali da pustimo... Samo da pustim još jednu igricu. Za Crave, za Crave, Rave. No limit, isti provider, Rave je u putem. Opa. Ajmo, God is a DJ. Grazie, jedna suko, grada, grazie, jedna suko. Ajmo, God is a DJ. After je, Lopite like i subscribe, ljudi. Znači, ovdje ljudi bukvalno bleja, ono ližu li izlijte i piju vodu. Bez alkohola. A me vozim, a prvi. Lupite like, lupite subscribe, da izvučem nekog za spinove i da vidimo šta ćemo. Grace na suku, opa! 600 dinara, nije loš. Spinove je dobio, ček da smanjim. Spinove je dobio ovaj čovjek ovdje, a to je... Miloš Dunčić, čestitam. Ti si dobio spinove i to je bilo to što tiče ovih spinova za danas. Sad svi pređite navijator da vam podelim kišu navijatoru da možete da igrate tikete. Tako da... Ja čilam svaki dan, jebeno čila brte svaki dan, brte, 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 svaki dan, brte, brte, brte. Dva soma dinara, no? Idu kiše, ljudi, uđite navijator. Okej. Okej, on je dinar. Ali tačno se vidi na ovim igricama kad je nešto platilo kad je. A ovo buraz ništa, šta je ovo? Ma ništa. Ljubi. Jeste navijator, ljudi? Al ne čujem vas. Ništa, ovo ne može da da. Za navijator si da ti raspoložen. Dok sam ja pijel. Ništa za kraj, ništa. Smajlj. Da li zna neko da li si igra sa istinski novac? Naravno, brate, već godinu i pol dana radim za ovu kladionicu. Tako da, stvarno bi se... Ono, smorio da radim godinu i po dana sa lažim parama. Tako da, lupite like, lupite subscribe, idemo na avijator. Avijator, avijator, slomit ću ti krila. Idemo, 200, ne, to je kasno sad, da mi zvezde se poklanjaju. Idemo, kiša, skupajte kišu svi. Avijator i kišu sa strane, evo, bacam dok mi ne dosadi. 4000 dinara sam već bacio. Znači da ne dolazim sutra. 4000 dinara sam bacio, idemo još ovako. Evo, bacam još jednu, ovako, 300 da imate i to bi bilo to, ljudi. Lupite like, lupite subscribe, vidimo se sutra u novom live-u. Izlazi klipovi, petak, subota, nedelja i na Bibi i na ovom kanalu i na svim kanalima koje postoje. Hvala svima još jednom za ovo, lupite like, lupite subscribe. I registrujte se preko linka koji je pinovan, dobijete 50 pinova bez depozita. To bi bilo to, sutra novi live. Living La Vida Loca, Crazy Life. Imaš ti nešto za kraj da budeš? Lupite like. Grazie na suko, kuro, grazie na suko. Gdje bi bio biće interesantno, čak vas mnogo što. Uskoro klipovi s Vladom, ljudi, lupite like, lupite subscribe. I naravno da ih ja maltretiram i dalje kao šef. Grazie na suko, kuro, grazie. Možda i neće. Mora da se zaradi za šefa, a viš dokle sad ide. A vi dokle išao ovaj kad smo mi izašli. Gle, 1-1, kambo. Gle, 1-1, 31, 26, 5.